Боже, велики, силни, величанствени, Отче наш небески, у Исусу Христу и ово вече те славимо, хвалимо и величамо за Твоju велико доброто, милост, трпление и љубов што имаш према нама. Слава Ти, фала Ти, част, што не поступаш према нашим незаконским делима, према нашим поступцима, него е велика Твоја милост. Слава Ти што јеси какав си, халелујах. Благослов, слава, част, Тебе, респект у име Исуса Христа, Боже. И ово вече нас надахне све Твоим Духом Светом, пошкропи нас крвлю Христом, Твои анđели да буду поред нас, сада да проучавам Твој реч. Благослови нас и посвети нас, сада да уживамо заедници sa Тобом. Доведи, позови нови луѓе, пријатели, душе кои желе да знају право истину. Халелујах, амин, амин. Осавам Тебе, Боже. Слава Ти што ćeš ovo učiniti. Амин. Слава Ти, час у имену Исусу Христу. Амин. Халелујах, амин. Поздрав свима. Читамо, значи, Ефесцима 6 глава 13 до 17 стих. Ефесцима 6 глава од 13 до 17 стих, кој каже овако: Узмите све оружје Боже. Зашто, драги мои? Да бисте се могли одупрети за дан и свршивши све, одржати се. Значи, зашто да узмемо све оружје Боже? Да би се одржали. Кој зли дан? Па сваки дан е зли. Затоа што сваки дан огнене стреле непријателя желе да нас убiju. Стоите, дакле, опасавши Бог кој е свој истином, обукавши се у оклоп правде и обувше ноге да будете спремни за еванđелje мира. А на крај свега узмите штит вере, којим ćete moći pogасiti све огнене стреле đавола и каци го спасено узмете и маж духа, кој е реч Божја. Халелујах. Народе Божи, свако вече, значи, ми проучамо реч Божју, Свето писмо. Славимо, хвалимо Бога тиме што отварамо Божју реч и пиемо и једемо духовну храну, наравно духовну храну. Као што наше тело треба да пие воду сваки дан, да једе храну, да се храни, значи треба и нам напита да се хранимо и духовном храном и телесном храном. Кој што нам е потребна телесна храна, толико нам е потребна и духовна храна. И затоа ми свако вече проучамо реч Божју. А тоа е најбоља духовна храна. Најбоља, браќо моја, духовна храна јесте реч Божја. Да једемо и пиемо из речи Божји. И кој што смо сад прочитали, Ефесима 6 глава од 13 до 17 стих, Бог нас вечерас позива да узмемо све оружје Божје кои нам стои на располагање. Бог нам е дал на располагање многу оружје, браќо моја. Али оружје број 1 за нас јесте оклоп верзе. Број 1, наше оружје е оклоп, невидливи оклоп, оклоп правде. Ми ćemo сад вечерас да проучамо šta значи оклоп правде, šta значи стреле, ватрени стрели, огнени стрели, сатански кои желе да нас убiju, кацига спасена, šta значи маж духа, и šta значи да наше ноге буду обуене, да не будеме босоноги. Проучавamo тему која носи наслов невидливи оклоп. Невидливи оклоп. Sad smo pročitali, znači, Efesima 6, 13 i 17, gde nas Bog upravo poziva na to da stavimo na nas oklop, obukavši se, prva stvar, znači, najvažnija, istinom da se opasimo i onda da obučemo oklop pravde. Znači, taj nevidljivi oklop, dragi moji, jeste oklop pravde. Ajde da to malo detaljnije ispitamo. Значи, ево, као што можете видите на овој слици, 5 ствари ćemo сад да разматраме ових минути, неколку што су пред нама. 5 ствари кои смо читали, значи, у Ефесима 6 глава од 13 до 17 стих, где на првом месту најважнije јесте да имамо оклоп правде. Ајде то одмах разјаснимо, драги мои. Шта е оклоп правде? Па тоа е Христова крв, драги мои. Оклоп правде, како што видите овај оклоп овде, значи,
Ми имамо ту целокупну опрему, значи, едnog ратника, у тоа време каде бил Библија писана, значи, на овој начин е еден ратник био обучен и ишол бој да се бори против непријателя. Тако и ми данас биеме духовни бој са духовима таме, са злим духовима, помочу оклопа правде. Број 1, значи, што морамо разумети и сватити јесте да оклоп правде значи Христова крв, односно Христова праведност. Кратко и јасно. Ми ćemo тоа после разматрати. Значи, број 1 што морамо сваки ден узети на себе, да ставимо оклоп правде. Тој е тај невидливи оклоп, драги мои. Христова правда е за нас невидлива за нашите телесни очи, али зли духови и Божи анđели, и то како могу да виду тај невидлив оклоп за нас, а за них е видлив. Халелуја, амин. Дале што читамо? Значи, ова е све према Евангелију, односно посланица Ефесима, 6 глава од 13 до 17 стих. Затим, треба да обуемо наши ноги, да се обучемо ноги. Значи, šta да обуемо? Па тоа е проповедање, драги мои. Проповедати реч Божу, проповедати Христа Исуса, нашeg спасителя, кој умре за наше грех. Проповедати истину, драги мои, а тоа е реч Божја, Свето писмо, Библија. Затим, узмемо штит вере, значи, каже Библија, да узмемо штит вере, да имамо штит вере, ово е штит. Луѓе мои, дан данас полиција и војска користи штит. Знаете, оно имају као пластични, неки су метални, неки су стаклени, непробојно стакло и така дале. Значи, што е штит вере? Едноставно, гласно и јасно, штит вере јесте имати поверење у Бога. Штит вере е поверење у нашега Бога. Постои Бог или не постои? Ако постои Бог, онда ти имаш поверење у Бога. И ти имаш заштита, односно имаш штит кој те брани од тих стрела огнених сатани. Луѓе мои, народ Божи, четврта ствар, каже Божа реч, кацига спасење. Кацига спасење или шлем. Šta je to кацига спасење? Тоа е Дух Свети, драги мои. Jer највише где нас напада и где одапине своје огнене ватрene стреле сатана непријател, јесте управо у нашим мислима и помислима, у нашем мозгу. Он одапине те стреле и убацува их, стреля на нас, да би уле у нас страшне ствари. Ми ćemo to malo после поново прочитати. Драги мои, затим пета ствар, Библија каже да узмемо šta? Мач духа. Мач духа, значи тој е духовни мач, ви знате, тоа е свима јасно, мач Божи или мач духа јесте Божа реч, Свето писмо, Библија. Читали сме, значи, Ефесима 6:13 до 17, дека Бог каже, узмите све оружје Боже. Ово со оружје Боже кое сме сада прочитали и проучили, драги мои. Оклоп правде, да обуемо наше ноги, да имамо штит вере, да имамо кацигу или шлем спасена, да имамо мач духа или духовни мач, саблю мач, значи, то е све оружје Боже. Šta е то? Тоа е Христова крв, тоа е проповедање Евангелија, поверење у Бога, Дух Свети и Библија. Имајте си ово запишано или сликајте ове ствари кои сам вам вечерас представио. Луѓе мои, народ Божи, сваки еден човек е потенцијална мета, цел сатане, цел демона, цел џавола, да нас убiju, да нас одвече у вечну пропаст. И затоа Бог нас вечерас позива да узмемо све оружје Боже. Не каже узмете неко оружје, него све оружје Боже, драги мои. Поночу, значи сад, да поновим, да би запамтили, да би нам било јасни, да то имам у срце и душ. Jer moja cilj je, dragi moji, kad propovedam Božju reč, da nam ostane u duši ovo što slušamo, da nam ostane u srcu, u mozgu, da se borimo i da budemo pobednici, da imamo večni život, a ne samo da slušamo neku propoved i čao gotovo, najeli smo se, ne, nego da nam ostane ta hrana i da nam da silu. Znači, oklop pravde je Hristova krv. Znači, večerašnja tema nosi naslov Nevidljivi oklop. I taj oklop pravde jeste Hristova krv oko nas. Kao što su nekada ratnici imali, znači, takve oklope, kao ovaj ovdje sa ovom oznakom, amblemom,
Тако ми данас око нас имамо Христов крв, која за нас не е видлива, али запамтите, за демоне, за джаволе, она е видлива. Они гледају, они виде Христов крв на нама. Не могу да нас дотакну и не смеju да нас дотакну, jer će ih izgoriti krv Hristova koja ih pobedila na krstu Gogote. Aleluja. Zatim, obuvši noge. To znači, kad obuješ noge, znači zašto ti trebaju cipeli ili u to vreme apostolke? Pa da bi išao propovedati, da bi išao šetati, da bi išao od kuće do kuće, od čovjeka do čovjeka, govoriti ljudima, svjedočiti ljudima. Zatim, štit vjere. To znači da imamo poverenje od Boga. Poverenje da je Hristova krv na nama kao nevidljivi oklop. Da mi treba da obujemo naše noge i da budemo propovednici Bože, sluge Bože koji propovedaju reč Božja. To je znači poverenje u Boga i poverenje znači da uzmemo kacigu, odnosno šlem spasenja, da se ispunimo Duhom Svetim. Bez Duha Svetoga na glavi, onda naša glava nema zaštitu i Satana, neprijatelji, mogu da odapinu svoje strene, vatrene ili ognjene strele i da nas streljaju i da nam ubace sve i svašta u našem mozgu, u našem mišljenju. I najvažnije od svega, na kraju, mač duha, odnosno reč Božju, Sveto pismo, haleluja, amin. Dragi moji narode Božji, ovo je duhovni rat. Mi smo u ratu. Nismo u ratu. Svaki jedan koji poziva ime Hrista Isusa, svaki jedan koji poziva Bože ime, svaki jedan koji viče Bože, Bože, Gospode, Gospode, Jahve, Jehova, El Shaddai, svaki jedan koji viče Oče naš na nebesima, on je u ratu sa neprijateljem, sa demonima, sa đavolom. Zato što svaki jedan koji priznaje reč Božju, svaki jedan koji veruje u reč Božju, svaki jedan koji priznaje Bože postojanje i Bože otkupljenje u Hrista Isusa, on postaje neprijatelj, automatski neprijatelj Boži. Dragi moji, prijatelji moji, znate ono što smo malo pročitali u Efesima 6. glava 13. do 17. stih, gde kaže da moramo uzmeti sve oružje Bože. Zašto? Zato što neprijatelji, demoni, bacaju, odnosno dapinu na nas ognjene ili vatrene strele. I šta je to ognjena strela đavola? Ili šta su to ognjene strele đavola? Kakve su to strele? To nisu bukvalno prave strele, nego šta, dragi moji? To su zle misle, to su zle želje, ljubav za novcem, nečiste slasti i strasti, poroci, sebičnost, formalizam. Šta još mogu biti ognjene strele đavola kojim nas napada i želi da nas odvuče u večnu propast? Napišite na komentarima, molim vas, šta vi mislite, šta su još ognjene strele osim ovoga što sam ja nabrao? Zle misle, zle želje, ljubav za novac, nečiste slasti i strasti, poroci, sebičnost, formalistička vera, samo nadvršna pobožnost, a unutra smo istini, smo se promenili da budemo kao naš spasitelj Isus Hristos. Napišite mi slobodno na komentare šta je za vas ognjena strela đavola. Kakve su to strele đavola koji nas napada sa njima svaki dan? Ja bih mogao rekao slobodno, čak bombardira nas. Ne samo da odapine strele na nas, nego nas bombardira sa tim strelima ili sa tim mislima, sa tim zlim, sa tim nečistim stvarima kojima želi da nas odvuče u večnu propast. Dragi moji, mi trčimo ka Hristu Isusu. Mi trčimo ko večnom životom. Mi tražimo Boga, mi tražimo svetost Božju, mi tražimo da budemo što više bliži Bogu, što više bliži da budemo, znači, nebeskom carstvu. Ali imamo prepreke. Nije ravan i glatak put. Sam Isus je rekao, tesan je put koji vodi u večni život. Tesan, uzak, veoma uzak. Treba da se probiješ. Prošli put brat Miki u ponedjeljak je objašnjavao, sećate se ono vrati gdje mogu da uđu samo, znači, oni koji su čisti, posebno odeća, ali tu je tako uska vrata da se moraš sagnati, pa onda ići na kolena i tako dalje. Dragi moji, prijatelji moji, vidite li, ljudi moji, zašto postoji ratovi na ovom svetu? Upravo eto to, zato što neprijatelj Satan stavlja ljudima u misli, pomisli, u mozak sve ove stvari, ratovi, ubijanje, krvoproliće,
себишност, прелюба, идолопоклонство, страшни ствари, хорор ствари, драги мои, што се догаѓају. Тоа е тоа затоа што луѓе не узимају ама баш никакво оружје Боже и затоа су слободна мета, слободен цил да их Сатана стрела со своим стрелама ватреним и они си ухвешно попол. Драги мои, пријатели мои, невидливи оклоп. Ради свега овога, ради свих ових ствари, опасности од непријателя, ми морамо имати шта? Оклоп правде, односно невидливи оклоп, а тоа е Христова правда, драги мои. А што е Христова правда? Јесте крв Христа Исуса проливена на крсту Голготе на мученичком стубу, кога су убили нашeg спасителя ради мојих, ради наших, ради твоих греха, драги мои. Ај сад да ово разматрам. Значи, сватили смо, разумели смо да е оклоп правде, невидливо оклоп околу нас Христова правда. Без Христова правда ми сме изгубени. Šta значи Христова правда? Христова правда за нас е урачуната и доделена. Значи, Бог више не виде Филипа Асанович, Мики Мерем, Сесел Корни и така дале, него види Христа Исуса пред них. Зашто? Затоа што Христова крв е око них. И оно има и тај невидливи оклоп Христове правде. И кога се сада израчуна Исус плюс човек, значи кога су заедно у заедници, онда што испада? Испада праведен човек. Ево зашто смо праведни. Исус у нама, ми смо праведни. Исус плюс човек, тоа значи праведен човек. Ви знаете, пуно пут у Библију и сам Христос наш Спасител називе нас сви они кои веруваме во Него, сви они кои волиме Него, сви они кои тражиме Бога, да смо праведници. И sada ако се вратимо на назад наш живот, од дана кога смо упознали реч Божја, од дана кога смо поверували у Свето Писмо, од дана кога смо се предали Богу, дали смо били сасвим праведни у свим стварима, дали нисмо ништа сагрешили, били смо тотално чисти, свети, праведни кој што треба, нисмо урадили ништа против Божја воле? Шта мислите? Ја ќе вам речем мој искуство. Многу сам грешил. Многу сам сагрешил, многу пута сам пал, многу пута сам се удалил од Бога, многу пута сам чинил ствари џаволски. И како мене сад може назвати Библија праведним? Драги мои, туита тајна што многи не разумеju, што не сваќају и не признају, а тоа е Исус е мене и затоа сам ја праведен. Исус плюс човек, тоа значи праведен човек. Ево зашто си праведен, ево зашто си свет, ево зашто си чист, затоа што Исус теби дае своју урачунату правду и Он теби доделува свој правду. Нема више Бог небески, Отец небески, више не гледа у теби грешног човека, него гледа Христа Исуса. Гледа Христу проливену крв на крсту Голготе на тебе и ти си очищен од свакога греха, затоа што си се предал Спасителю Јешу Исусу Христу. Халелуја. Драги мои, поново значи очу да запамтите, ние мени само цел да вечерас проучимо и гото здраво, него да запамтимо, да уđи у наше срце, у наше души, молим вас, запамтите, да е оклоп правде Христова правда. Оклоп правде е Христова правда, драги мои, која е нама урачуната због Христа и доделена правда у нас. И затоа смо ми праведни ljudi, zato smo mi svet i zato smo mi spašeni, dragi moji. Vidite li kako je jasna Božja reč kad želimo da razumemo i kad nas nadahne Duh Sveti? Ajde sad da razmotramo zašto nam je potreban ovaj oklop pravde, zašto nam je potreban ova pravda Hristova, dragi moji, u nas, zašto treba da budemo svaki dan obliveni krvlju Hristom, da budemo pokriveni krvom Hristom, zato da nas štiti od ognjenih strela, odnosno metaka. Hristova pravda, Hristov nevidljivi oklop, krv Hristova oko nas, na nas, pokriveni Hristom krvom, đavo ne može da prodru nas, đavo ne može da nas pipne, đavo ne može
ali nema nikakvih prava kad si ti pokriven Hristovom krvlju. Zato, sećate se, ja sam uvijek napominao zadnjih godina, molite se svaki dan da budemo pokriveni Hristovom krvlju. Kao što su Izraelci tu radili, sećate se, kad su stavili na vrata, na dovratka, kad su obeležili krvlju jagneta, da je ta kuća Jahvina, da je ta kuća slavi Boga na nebesima, da je Jehova Bog njihov gospodar. I tako i mi, kad smo pokriveni krvlju Hristom svaki dan, mi priznajemo našeg gospodara, mi priznajemo našeg stvoritelja, mi priznajemo Hrista Isusa za spasitelja i đavo nema mesta u tebi i nema mesta da bude oko tebi, jer se boji krvi Hristovi će ga izgoriti, dragi moji, pred vremena. Haleluja! Proučavamo reč Božju o nevidljivom oklopu Hristove pravde, odnosno nevidljiv oklop. Taj nevidljivi oklop znači Hristova krv, Hristova pravda, Hristova žrtva na krstu Golgoti, kad je umro i predao sebe za nas i spasio nas krvlju svojom. Haleluja! Dragi moji, sada čitamo sljedeće misle. Znači, sva oružja za pobedu, da bi bili pobednici, da bi uzeli sve oružje Božje, šta radi, ko to aktivira, kako možemo aktivirati sva ova oružja Božja koje smo nabrojali. A to je, dragi moji, molitva. Molitva je naša najveća nevidljiva zaštita. Molitva je ona što aktivira nevidljivi oklop oko nas, anđeli da budu sveti oko nas, Hristova krv na nas, Duh Sveti u nama. To čini sve molitva. Molitva i molitva, dragi moji. Molite se Bogu. Ljudi moji, nažalost, mnogi od nas smo zanemarili molitvu. Mnogi od nas nemamo molitveni duh. Mnogi od nas zaboravljamo da uključimo nevidljivu zaštitu oko nas, da uključimo anđeli da budu, da uključimo Duh Sveti da budu u nas, da uključimo krv Hristo na nas. Ajde da se sjetimo, ja sam puno puta napomenuo ovo i večeras ću reći. Zašto moramo moliti kad Bog zna da nam treba Duh Sveti, krv Hristova, anđeli Boži oko nas, da nam treba ovo, da nam treba ovo, da nam treba oružje njegovo, da se suprotstavimo neprijatelju? Zašto? Pa zato što đavo računa ovaj svet, ovu planetu svojom teritorijom, zato što je pobedio našeg oca i majku, ne, i on je od njih uzeo upravu, jer upravnici ovoga sveta su bili Adam i Eva, i kad su bili neposlušni Bogu i iskazali poslušnost neprijatelju, oni su se predali njemu u ruke. Biblija kaže, koga slušate, komu ste pokorni, njegovi robovi ste, njegove sluge. I nažalost to su Adam i Eva uradili i tako neprijatelj Satana sebe smatra knezom ovoga sveta i on kaže anđelima i on kaže Bogu, on kaže Hristu, stop, ovo se traži ovdje, ovo su sve moji. Ako vas neko traži, onda imate legalno pravo da intervenišete u njihovom životu i da se mešate u njihovom životu i da budete sa njima. Ali ako vas niko ne traži, onda vi silom želite nekome dati život večni. Silom vi zaštitujete nekoga. Zato moramo se moliti, dragi moji, dati Bogu vlast, odnosno dati Bogu autorizaciju, dozvolu da se meša u naš život. Zašto mnogi ljudi stradaju, pate, gladni su, nevolji su, u brigama, bolesni, teškoj bolesti, na samrti, saobraćajne nesreće? Zato što ne traže Bogu molitvu. Svaki dan, ne jedan put na dan, svaki dan, 3 puta na dan, 5 puta, 10 puta, ako treba i 20 puta, braćo moja, padnemo na kolena i tražimo Boga. Ako ne možeš na kolena, sedeći, stojeći, radeći, misleći, u mislima, moli se Boga i traži Boga u tvom životu, da budeš pokriven krvlju Hristovom, da anđeli Boži budu pored tebe i da te Duh Sveti ispuni. I onda, dragi moji, mi imamo i kacigu, odnosno štit, onaj šlem i onaj štit kao što sam vam malo pre pokazao. Mi onda imamo mač Boži, mi imamo sve, dragi moji, sve oružje Božje smo se oblikli ako dan počnemo sa molitvom i ako dan završimo sa molitvom. Kako si počeo današnji dan? Kako ćeš ga sad završiti? Dragi moji, prijatelji moji, ajde da se sjetimo Dela apostolska 12. glava od 4 do 7. Dela apostolska 12. glava od 4 do 7. Šta se tu dogodilo? Da li se sećate? Ajde da pročitamo. Njega dakle uhvati
Петара, не, баци у тамницу и предаде га четворим стражама, пазите, 4 страже, свако 4 војника, 4 пута 4, 16 војника су чували, значи, апостола Петра, кога су го хапсили. По блagdanu Пасхе хтио га е онда извести пред народ. И тако су Петра чували у тамницу. А црква се молила за нега Богу без престанка. Пазите, ово е сада клучни стих. А црква се молила за нега Богу без престанка. У ночи, pre nego što je htio izvesti, spavao je Petar među dvojica vojnika, okovan u dvoje lance, a stražari su pred vratima čuvali tamnicu. Pazite koliko je bio čuvan sa lancima i 16 vojnika, 4, prva straža, druga, treća, 4. Nemoguće da prođeš pored njih. I gle anđeo gospodin pristupi mu i svetlo soba se posobi, gurnuši Petra u bok, probudi ga i reče ustani brže i spadoše mu lance iz ruku. I nećemo sad sve čitati, samo želim vam reći da je Petar pobegao, nijedan stražar ništa niti osetio, niti video, bili su kao paralizirani, kao nemi, kao slepi, kao gluvi, nisu ništa ni čuli ni videli kad je Petar izašao oslobođen od lanaca i od tamnice. Haleluja, dragi moji prijatelji moji. Zašto se ovo dogodilo? Herod je već ubio starešinu Jakova. Jakov je bio glavni starešina, Petar i Jovan, oni su bili starešini, znači stubovi crkve u to vreme, apostolske crkve. Ubio je mačem Jakova pred narod, Herod, car Herod, ne, onaj isti Herod, koji je izigravao Hrista Isusa, koji ga je uvredio i ožalostio i igrao sa njim. Ubio je Jakova, sa mačem ga je pogubio, znači, i narod je to dobro, znate, oni su se radovali, uzdigli ga, i Herod se sad osnaža, sad ću polako, koga god uhvatim od apostola, ja ću da ih ubijem. Znači, hteo je i apostola Pavla da ubije taj dan. Tu noć su ga čuli i danu da može, znači, narod da gleda javno pogubljenje apostola Petra. Ali Božja volja nije tako bila. Zašto? Zato što se crkva molila. Šta smo malo prečitali? Dela apostolska 12. glava. Znači, Dela apostolska 12. glava od 4 do 7. Šta kaže stih ovde? A crkva se molila za njega Bogu bez prestanka. Celu noć, kako su uhvatili, svi apostoli, sva braća i sestra, 5000, 6000 njih koliko su bili, oni su se celu noć molili Bogu da Bog oslobodi Petra. I Bog je to učinio. Ajde da razmislimo malo, šta mislite? Da li bi Petar bio spašen pogubljenja i od zatvora, da se crkva nije molila, odnosno vernici, braći i sestra, da se nisu molili Bogu da ga Bog oslobodi? Mi se trebamo moliti, braćo moji i sestre, dragi prijatelji, kad god smo u nevolji, kad god smo u problemima, kad god smo u krizi, kad god nam je dobro, kad god smo zdravi i živi, kad god dobro nam svidi, mi moramo biti u molitvi, jer mi nismo na sigurnoj teritoriji, mi smo na teritoriji, mi smo na okupiranoj teritoriji, mi smo na tlo satansko, dragi moji, gdje Satana ima svoje strele ognjene i žele da nas ubije. Želi da nas ubije. Prijatelji moji, narode Bože, ovo nije šala. Ovo je jedna velika istina. Ajde, recimo da Bog ne postoji za one ljude koji se nisu odredili, znači da veruju u Boga ili ne znaju šta je levo, šta je desno, ne znaju da li Bog postoji, pitaju se postoji ili ne postoji. Pa čak ima i vernici koji se uvek pitaju, jer Satana je već odapnuo takvu strelu nepoverena, takvu strelu, da ima sumnja da li Bog postoji ili ne. Ajde da razmislimo ovako, Bog ne postoji. Ne dao Bog, samo jedna pretpostavka. Otkud onda mržnevi, ratovi, problemi, nevolja, beda, siromaštva, oskudica hrane, otrovi, smrt? Otkuda sve ovo dolazi onda? Može li neko da odgovori? Može li neko da odgovori otkuda sve ovo zlo na ovoj planeti onda? Automatski svi će odmah razmisliti, iako ne priznaju možda Bože postojanje, pa to je od đavola. To dolazi od đavola. Svi će to priznati. Pa, dragi moji, ako đavo postoji, ko postoji onda? Postoji i sam Bog, ne? Prijatelji moji, zato, dragi moji, molimo se neprestanka.
можемо чак и 5 секунди, 3 секунди, 10 секунда у кратки реченица упутити Богу малу молитву. Ali što češće se molimo, sve više smo povezani sa Bogom. Sve više i više. Kad se ne molimo, mi se razdvajamo. Razmislite, bračni par, kad su ljuti, oni su u jednom stanu, u jednoj kući, u jednoj sobi, ali ne govore, ne pričaju, ne komuniciraju, nikakav kontakt. I oni su se udaljili, iako su u jednom mjestu, možda metar, dva od sebe, ali oni su udaljeni jedno od druga jer nemaju nikakvu zajednicu. Ali kad oni razgovaraju jedni sa drugim, kad se ljube, kad se približe jedan drugome komunikacijom, onda oni imaju zajednicu i oni su brak i oni su jedno telo, jedan duh. I tako mi moramo se spojiti sa našim Bogom. A molitva je ništa drugo nego razgovor sa živim Bogom. Telefonski broj, telefonski kontakt, što kažu neki. Zato sam malo prepostavio onu sliku. Znači, molitva je ono što aktivira sve, dragi moji. I veru, i štit veri, i oklop veri, i pravdu Hristovu, i krv Hristo na nas, i anđeli da budu sa nama. Molitva. Molite se Bogu dok god Bog ne ispuni ono što molimo Boga u skladu sa njegovom voljom. Ajde sada da vidimo, da čitamo šta kaže Božja reč večeras ovdje. Znači, ja sam ovo tako napisao sa velikim slovama. Nevidljivom zaštitom smo nepobedljivi. Znači, nevidljiva zaštita oklop vere, odnosno Hrista krv na nama. I čitamo 1. Korinčanima 15. glava 57. stih. 1. Korinčanima 15.57 kaže ovako. Ali hvala Bogu koji nam dade pobedu po našem gospodinu Isusu Hristu. Ali hvala Bogu šta nam je Bog dao pobedu u Isusu Hristu. Dragi moji, mi smo nepobedivi u Isusu Hristu. Mi smo nepobedljivi u Isusu Hristu. Verujemo li ovo? Zato uzmimo sve oružje Bože, i šlem, kacigu, i pancir, i mi danas to kažemo pancirni elek. U to vreme se kazivalo, znači oklop pravde Hristu. Uzmemo oružje Bože, uzmemo pušku, uzmemo sve što nam treba u duhovnom smislu, ne govorimo o fizičkim stvarima, da bi ubili satanu u nama, da bi ubili đavola u nas, dragi moji. To je najveća pobjeda. Ubiti naše ja. Naše ja nije ništa drugo nego đavo u nama. Zašto znamo da se iznerviramo, da puknemo, da se razgnevimo, da ne govorimo sa nekim, da mrzimo nekog? Zato što đavo još uvijek živi u nama. Zato što đavo zna da uskrsne u nama i preuzme kontrolu. Zato imamo takvih stvari u nama, zato imamo takav zli karakter, zato imamo karakter satana mnogo puta. I ono što smo malo prečitali, znači o maču Božji, a to je reč Božja, ne? Mač Božji jeste Biblija, Sveto pismo. Sjećate se, ima mnogo mjesta, ja sam odabrao samo ovaj stih, odnosno ova dva stiha u Matiju 4. glava 4. 7. stih, kad je neprijatelj došao da iskuša našeg spasitelja Hrista Isusa. Ajde napravi ove kamena da budu hlebovi, ajde učini ovo, šta mu je odgovorio naš spasitelj? Kratko i jasno, Matija 4. glava 4. 7. stih, a on odgovori, pisano je. Gde je pisano? U reči Božoj. U reči Božoj, dragi moji. Zato treba reč Božju da uzmemo što više u ruke. Zato treba Božju reč da čitamo što više, da proučavamo, da studiramo, da analiziramo, da ispitavamo. Svaki dan treba da uzmemo reč Božju, dragi moji, i da se hranimo sa njom. Ne jednom sedmično, jedan put mesečno, ne jedan put godišnju ili da nam sedi tamo da uvati prašinu. Bibliju treba svaki dan da koristimo, svaki dan da se hranimo, da se snažimo, da se krepimo iz Božje reči i tako se razvija taj štit vere, tako se razvija taj nevidljivi oklop oko nas. Što više si sa Biblijom u rukama, sa Biblijom u mislima, što više si na koljena pred Bogom na molitvu, onda ti razvijaš oko sebe taj oklop, nevidljivi oklop koji te zaštićuje i koji ti daje večni život i koji te spašava i preko koga će biti i mnogi drugi spašeni zato što imaš zajednicu sa Bogom, zato što tražiš Boga danonoćno. Prijatelji moji, narode Božji,
да би Христос утврдил правду, мир, радост у нама и около нас, ми морамо имати Христову правду. Да би Христос утврдил ту правду около нас, ми морамо развити свест у нама да смо у рату. Ми смо буквално у едном духовном невидливом рату. Морамо неговати ратни осеćај. И ако ми заборавимо да смо у рату, ми се онда опуштамо и ајде, супер, удри брегу на весели и онда одесмо у пропас. Ја и ти, брате мој и сестра моја, морамо развити менталитет духовних ратника. Джао не може да пробие да савлада препреку Исусове крви. Тоа е тај невидливи оклоп, Христова крв, Христова правда. И како да то активирамо? Молитва применјуе Исусову крв у наш живот. Молитва, значи, применјуе Исусову крв на наш живот, каде тражимо у молитви. Халелуја! Та крв има за нас исто действо кое крв жртвено јавнета имала за Израел, сеќате се ночу из излазки из Египта, приликом прве паске, нас исто действо кое е жртвено јада имала за Израел, тако ќе биде и за нас сваки дан, приликом прве паске, сеќате се. Значи, молитва применјуе Исусову крв на наш живот. Сеќате се, значи, као су израелци жртвали те јагња и узели нихова крв и попрскали, пошкропили, значи, надвратке или одвратке врага, прагове врата. И каде дошол анđел смрти, он не имал право, нити е смел, нити е могу, нити имал моć да пробие ту крв и да уđe внутре да убие првороđенци. Само они кои не су имали крвјанита, код них е ушел и направио покол. И дан данас исто, драги мои, морамо имати овај невидливи оклоп сваки дан, свако вече, сваки момент. Зашто? Зашто? Jer će neprijatelj navaliti kao reka, a duh će Jehovin podignuti zastavu suprot njemu. Isaja 59:19. Znači, zašto moramo imati ovaj oklop Hristove pravde oko nas svaki dan i za nas, i za našu decu, i za naše porodice, za naše mile dragi? Zato što će neprijatelj navaliti kao reka i navaluje kao reka. Nema dana da čovjek ne pogine, saobraćajka, ne znam šta, ubistvo, samoubistvo, da neko se ne razboli, da neka teška operacija. Nema dan. I zato u Evanđelju po Luci, Luka 10. glava, 19. stih, naš pastor nam kaže ovako, Luka 10:19. Evo vam dajem vlast da stajete na zmije i na svaku silu neprijateljsku i ništa vam neće nuditi. Mi možemo gaziti zmiju, a to su, znači, đavoli. To su sile neprijateljske, ne mogu nam ništa nauditi. Zašto? Zato što prema Luka 18:1 kažem priču kako se svakda treba moliti Bogu i ne dati da to tuži. Znači, svaki dan da se molimo Bogu i mi time gazimo neprijatelja, smrskamo mu glavu i mi smo pobednici. Luka 6. glava 12. stih. Onih dana izađe na goru da se pomoli i provedi noć molići se Bogu. Haleluja, dragi moji. Ko se od nas molio celu noć? A pazite, noć u to vreme kada je Biblija pisana nije počela kao sad mi oko 12, 11, jer imamo svet, imamo televiziju, imamo internet, pa imamo zabavu, pa sedimo do 11, 12, neko do 1, 2 i onda spavamo. Noć u to vreme ljudi su spavali veoma rano, 8:39, hajde recimo najkasnije 9:30. Zamislimo sad, ajde do 9:30 da se moli on do jutro do 5,5 sata, to ti je negdje 7 do 8 sata. Molio se, jer je shvatio moć molitve, shvatio je silu molitve. Jer molitva je bić za neprijatelja, molitva je bomba za neprijatelja, molitva je uništivač za neprijatelja. On ne može da opstane pored duše koja se moli, dragi moji. Vidite li zašto treba puno da se molimo? Energija koja nas pokreće, energija koja nam daje silu da se krećemo duhovno. Reći ću vam na kraj iskustva mala. Možda sam vam rekao već nekoliko putova, ali ajde da ponovimo, jer ponavljanje je majka znanja. Pre
16-17 godina kad smo došli u Francusku ovdje. Moj sin mlad, 16 godina, koliko imao tada, 17. Sa prijateljima su se dogovorili da petak izađu i da idu na zabavu, da idu u diskoteku. Nisam bio za, ali sad znate šta, neću da zabranim ništa, neka se svi nauče na svojim ličnim iskustvima šta je levo, šta je desno. Spavam ja, negdje oko 2 sata ujutro, budi mi jedan glas, kaže, stane, moli se za tvog sina i za sve koji su u autu. To već je bilo, znači, veoma hladno, bilo je zima, oko -20, bio je sneg, bilo je, znači, sve prekriveno snegom i ledom, zaledio se sneg i bilo je stvarno opasno voziti brže nego što treba. Kažem se, šta da se molim u 2 jutro, šta? Hajde, kažem, Bože, molit ću se, slava Bogu što mi je dao Bog poslušnost. Padnem ja na kolena, molim se, ne znam koliko, 3, 4, 5 minuta, 6 minuta. Završavam molitvu, jedan glas mi kaže, sada javi se kod tvog sina na telefon. Kažem, kako da mu se javim, ako je on na zabavu ili u diskoteku, da nema šansa da sluša on telefon. Ali glas mi kaže, javi se. Hajde da probam. Što sam zazvonio, prvi, drugi poziv, odnosno zvonjenje, on se javi i pita me, ej, tata, otkud znaš? Ja se začučam, što znam sine, otkud, šta znam? Pa kaže da smo imali saobraćajku, kaže, naš prijatelj, oni su bili 5, 6, ne znam koliko, Golf 1, 4 ili 5, petica mislim da je bila, Golf 5. Kaže, vozio, kaže, sve je zaleđeno, sve je zamrznuto, kaže, sve je sneg. On, kaže, počeo da vozi mjesto 50, 100, 120, ne znam koliko tačno, sad da vas ne lažem, ali vozio mnogo, mnogo brže nego što je bilo dozvoljeno u gradu, tu od nas. I kaže, tako smo se okliznili tom brzinom da smo udarili u željezni stup. Auto je sav polomljen, ništa nije ostalo od njega, a kaže, mi nikome ništa da bude. Nisu se ni zgruvali, ni krv, ni nikakva povreda, auto je 100% uništen. Ja mu kažem, sine moj, vidiš li, Bog me je probudio da se molim za vas, da te Bog zaštiti, tebe i tvoji prijatelji, i Bog je to učinio. Vidite li, odjedanput, i vernici, i nevernici, i mladi su bili, možda su bili pijani, ne znam, možda je neko bio drogiran, ne znam. Znači, kad sam se ja molio Bogu, Bog je napravio onu zaštitu okolo Hristov pravde oko njih, jer sam se ja molio za njih. Posrednička molitva, dragi moji. I Bog je intervenisao, Bog je zaštitio te mlade ljudi koji su dan danas živi, haleluja, zajedno sa mojim sinom. Šta mislite, šta bi se dogodilo da nisam bio poslušan u 2 sata u ponoć, da padem na kolena da se molim Bogu? Šta bi se dogodilo sa mojim sinom i sa njegovim prijateljima ovdje? Napišite mi na komentare slobodno šta bi se desilo sa ovom grupom mladića da nisam ustao 2 sata ujutro da se molim za njih, da tražim Boga za njih, da tražim Hristu pravdu za njih, da tražim Hristu krv za njih. Čalo bih je najvjerojatno ubio ili možda napravio da budu doživotni invalidi, da budu osakačeni, da ne mogu da žive normalan život. Jel tako? Šta mislite? Da li je ovo fantazija? Da li je ovo neka utopija? Da li je ovo nešto kao neka priča? Ne, dragi moji, ovo je živa istina. Ovo je živa istina što sam večeras govorio, što ste čuli Božju reč. I zato, Oče naš koji si na nebesima, slava ti i hvala ti čast što smo mogli večeras proučavati tvoju reč o Hristovoj pravdi, o našem nevidljivim oklopu koji je oko nas, ali vidljiv za neprijatelja. Zato molimo te svaki dan i svaku noć da budemo obučeni u ovaj oklop pravde, pokriveni krvlju Hristovom. Krv Hristova na nas, na naše mile dragi, na naše familije, na naše rođake, na naše prijatelje, na sve oni koji te prizovaju, hoće da imaju večni život. Krv Hristova na nas. Krv Hristova da nas napravi da budemo pobjednici, da umređa od nas, da nema mjesta u nama. Duhov Sveti nas ispuni i daj nam propovednički duh da te slavimo, hvalimo, propovedići tvoju veru, propovedići tvoju milost i ljubav prema nama i blagoslovi nas da ti ostanemo verni, Bože, sve do tvog dolaska u Isusu Hristu.
Славимо те, хвалимо те, Боже небески, Отче небески, у имену Исуса Христа, вечна ти слава, халелуја, амин, амин, слава ти, Отче наш, амин.